Beograđanin koji je bio gost u klubu Gotik u Beton hali u noći kada je u njemu poslednji put viđen Matej Periš 27 iz Splita, kaže da se seća da je izbio manji incident, da je obezbeđenje reagovalo uobičajeno kako reaguje u sličnim situacijama, ali da nije bilo incidenta. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Sve se odigralo nakon Cobijevog nastupa, oko sat vremena posle ponoći. Najpre sam primetio metež u zadnjem delu kluba. Taj deo prostora je delimično skriven, nalazi se neposredno iza bine, u blizini dva velika šanka. Nisam video tuču, ali jesam pometnju koja je izgledala kao intervencija obezbeđenja, tipična uostalom za beogradske klubove. Pomerio sam se u stranu kako bih propustio trojicu zaposlenih u obezbeđenju koji su iznosili bar dvojicu mladića. Ispričao je očevidac koji je insistirao na anonimnosti. On dodaje da obezbeđenje nije tuklo te mladiće koje je iznalo napolje. Nisam video ni da su povređeni, mada su izgledali pijano, ali su im ruke bile u poluzi, onesposobljene, tako da ne mogu da zadaju udarac. Sproveli su ih praktično kroz cijeli klub, u pravcu izlaza. Sve je bilo gotovo za manje od 5 minuta. Ne tvrdim da je među njima bio i Matej, ali incident se poklapa sa vremenom njegovog nestanka, kaže jedan od gostiju kluba. Inače, Matejev otac, Nenad Periš, kaže da ne želi da smeta policiji, da oni rade posao najbolje što znaju. Zahvaljuje se srpskoj policiji jer su veoma se angažovali oko nestanka njegovog sina. Nisu mu dali objašnjenje za DNK, samo su ga zvali. Ne zna zbog čega, nije ih pitao. Kaže da sigurno postoje neki forenzičarski razlozi. Također napominje da ima porodicu u Splitu, da sve čitaju i da ima puno prijatelja. Nažalost, kaže, bilo je dosta dezinformacija i ne zna zašto su objavljene. Nebitne su, ali mogu da smetaju i policiji i nama koji smo vezani za Mateja, pa i vama novinarima. Pa evo, povremeno ću da se uključim i dam to, to mi smeta. Jedina osoba koja je važna je Matej, ja radim što bi radio svaki otac, nepotrebno je da se eksponiram, ali u nekim situacijama moram da reagujem. Ono što policija kaže da je istina, ostalo su manipulacije, nastavi je. Osvrnuo se i na taksistu kojem je Matej pokušao da uđe u automobil. Ja mogu da kažem ono što sam video. Izjavu taksiste koji je predmet istrage ne mogu da citiram i ne znam je. Mislim da je samo komunikacija s taksistom bila nakon što sam bio s ljudima s kojima sam razgovarao. Šta je rekao ne znam. Ali video sam šta je Matej pokazao, da želi da uđe na zadnja pa prednja vrata. Onda se sagnuo i pitao da li je slobodno, tako su mi rekli. Šta je dalje bilo, ne znam, kaže otac. Ono kako ja gledam, Matej je izašao u kratkim rukavima, trčao je, sigurno je uzeo taksi da ga negde prebaci. Nije pokušavao da uđe u taksi bez veze. Smatram da je želeo da se vrati natrag. Da li je želeo da ode u apartman ili negde, ne znam. Da je ušao u taksi, sigurno bi rekao adresu. Nažalost, taksi je bio pun. Šta se dalje dogodilo, ne znam. To mi je mučno, dani prolaze, čekamo, strepim. To je to, tvrdi otac. Nisam dobio informaciju da se on kružno kretao. Ja sam dobio informaciju da je on otišao od tačke A do tačke B prvolinijski, a ne s nekim vraćanjima. Najgore je čekanje. Pitam se gde je. To čekanje odgovore je bolno. Verujte, svaki roditelj bi se tako ponašao. Najbitnije u ovom trenutku je da se pojavi i da odemo zajedno kući ako je živ, kaže Nenad Periš.